Ja sam Marija Vučić, radim kao rukovodilac industrializacije u Dvotočkašima. U našoj kompaniji trenutno je zaposleno 688 žena. Mi baš večeras hoćemo da prezentujemo neke uspešne karijere u industriji i želimo da privučimo još više žena. Zbog toga što je sada 17% populacije, mi želimo da to bude još mnogo veća cifra. Jer naša kompanija pruža mnoge mogućnosti. Koje su sve to pozicije koje pokrivaju žene, smemo li sad koliko ona zna, koliko znate odgovor o sve, koje su to pozicije, da li ih ima više na nekim važnim pozicijama ili su više u samoj proizvodnji? Danas imamo žene menadžere, rukovodioce, a imamo i žene koje voze viljuškare, koje rade za mašinama, koje rade u tri smene. Tako da danas možemo da kažemo da smo stvorili uslove za žene i u pogonu i na menadžerskim pozicijama. Nešto posebno je da se pre svega ceni rad žene, ceni se svaki talent, svako ko je prepoznat, pruža mu se mogućnost da se usavršava, da napreduje i da razvije svoju karijeru. Tiger Tires daje mnoge benefite ženama, ženama koje su na porodiljskom bolovanju, zatim porodicama daje mogućnosti lečenja u banjama, takođe pruža beneficije lečenja, privatne zdravstveno osiguranje. Tanja Manić, radimo u Tiger Tiresu 20 godina i ono čime se bavim jesu ljudi, konkretno zadužena sam za karijere ljudi u SF aktivnosti. Obzirom da sam lider za raznolikost i inkluziju u fabrici na nivou fabrike, za mene je to jako važno sad. S druge strane, gledano, kompanija jeste multinacionalna i, da kažem, jeste zagovornik toga da žene ravnopravno treba da učestvuju u kompaniji i u radu kompanije kao i muškarci. Ono što bi izdvojila, jako sam ponosna na to da kad sam počinjala pre 20 godina, jako malo žena je bilo u fabrici, to samo na jednom radnom mestu u proizvodnji, a danas možemo da se pohvalimo sa gomilom radnih mesta i sa jedno, ne znam, 17-18% žena u okviru kompanije. To je ogromna razlika. Radimo na prilagođavanju radnih mesta koje su nekada bile pretežno muške. Sa strane ergonomije modifikujemo i modernizujemo linije. Priče pet naših kolegica i da razmenimo iskustva sa vama, našim dragim gošćama. Na istraživanjima koje je izveo Infostud, podatak da su žene čak 20% manje plaćene na istim bude na pozicijama u industriji, zato što su žene projekata iz inženjeringa. Marija Vučić iz Dvotočkaša, rukovodilac grupe za industrializaciju i odgovorna za kvalitet u okviru Mišeline. U sektoru za inženjering kao mašinski inženjer energetičar. U toj poziciji stručnog nadzora nad izvođenjem mašinskih instalacija tokom izgradnje novih objekata i tokom rekonstrukcije postojećih. Se o novoj proizvodnoj hali, 60.000 metara kvadratnih uslovo. Moram reći da je bilo vrlo dinamično. Moram reći da kad sam došla u sektor za inženjer timova, unosimo neki kvalitet. Imam iskustvo da, budući da je Tiger multikulturalna kompanija, što naših saradnika eksternih, takođe sam imala prilike, stvarno jeste veoma, veoma važno, druženje sa tim ljudima i bavim se i različitim sferama podizanja svesti u društvu, jedne i na menadžerske pozicije. Kompanija Michelin pravi plan za dalje koji se prati čak više puta godišnje. Prasluci, majstori, razne mašineri na gradilištu i tako dalje. Mi smo stvorili mogućnost da proizvodnju prve linije premium Michelin guma. I taj posao su uspešni. Ja sam bila 4 godine i u jednom trenutku sam počela da osjećam, ajde da kažem, nezadovoljstvo u smislu što više nisam videla mogućnost da nešto